Izvinite, zato što on ima face cam-a, bratine, znači, bože moj, slučajno sam izbrisao Šone Konj, jebi ga, šta da se radi. Uglavnom, najvažnije od svega jeste da vi ovaj klip lajkujete i da se svi, ali bukvalno svi, subscribeujete na kanal. I da, zamal da zaboravim, znači da, uključite ono zvonce. Ajde, poj sad. Veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Bratine, lajkujte ovaj klip i subscribeujte se na kanal. Također, posjetite prvu Impetovu epizodu, pa tek, znači, onda gledajte moju, zato što je, znači, ovo nastavak na Impetovu epizodu. Tako da, uglavnom, bratine, danas nastavljamo, znači, sa kućom i danas radimo neke nove stvari u Robloxu. Znači, Roblox preživljavanje, ne znam ja koja je epizoda, nije ni bitno. Impet silaz mi iz glavi, majmune. Marš konju jedan, inače ljudi malo server laguju, tako da nemojte nam zamjeriti, impe od vam. Kao što vidite, bratine, dosta je se... A, evo možemo uzeti sekiru. Pa mo... A jel može? Aha, a ja imam ovaj, kako se zove? A ti imaš tu, imam ja tu. Od ove N Timex. A ne, imam sad tri, od koji? Mislim da je N Timex najbolja. Nije, FireX je bolja, ja mislim, ne veze, nije ni bitno. Uglavnom, ljudi kao što vidite... Ko se ostavio WC šolju na ovu? Aha, pa malo viče i kad serim da... A pa lijepo je nekako, malo uzvičen. Dobro je, malo uzvičen, jes viče. Ovaj, uglavnom, nismo normalni, bože moj. Alu, jel to nis lajkuo u klip? Ajde, lajkuj, klip ništa je, ne interesuje. Nije lajkao klip. Ja, pa meni nije jasno što sad ljudi čekaju, ali ne vezi, pa sad ovu. Šalim se ljudi, lajkujte klip. Hajmo dalje. Slušaj, znači, šta je zdeslo? Proširio sam dosta se, vidi, mislim vidite i sam imam daleko više jeli ovog zemljišta svog, ali u ovoj epizod ćemo nastaviti da gradimo, znači, našu kuću, jeli. Međutim, impe, prvo ćemo da napravimo ogradu. Znači, ogradu oko čitavog imanja, beg da niko tu ne može ulaziti kontaž. Halo? Ja. O, pa može tu. E, pa to kad sad uradimo, znači, bit će perfektno, ali prvo moram da sklonim ovu ogradu. Ajde, Impe, pomaži, nemoj jest govna. Impe? Da skloniš? Jobo vam. Pa što ne kažeš, majmune, ja bi sklonio pogledom. Čuj, pogledom, šta ima pogledom? Baloš, ti skloniti, ja skloniti sa... Pa skloni je, briši je, destrojaj, koji jebe? Pa što brišeš, kasnije vidi, ostaviš da imaš. E, majmune, pa što vam ne reče ranije, ne vezi. Bože moj, samo jako, samo hrabro. Šta nisam vidio? Molim te lijepo, obrati pažnju. Šta je drvi? Kako su crvena drva? A crvena tu što ne u live-u. Jes, znači, inače, hvala svima za live, znači, bili ste fenomenalni, brat moj, moja braća. Uglavnom, ajmo sad impet da napravimo ovu ogradu, znači, oko čitavog imanja. Jes spreman ti? Ogradu oko čitavog? Oko čitavog imanja, znači... Neš ti to za godinu? Ko neće za godinu, druže? Ima imuna, bož, normalan ti... Hajde ti prema desno, ja ću prema lijevović. Stani u pip, mate, vidim ja glupan šta postavi. Joj, čekaj. Eh, evo ga, znači postavlja se lagano, brat moj, moja braća. Evo vidiš ti. Sinek, ja kad ovo tek postavim, znači koliko će drugačiji i bolji da izgleda, kamo li još kad u potpunosti završim. Znači, brat moj, jel ideš ti dok ne stigu? Dobro, napreduješ, dobro je, dobar mali. Ali ne valjate ovo. Koji je bolj? Bilo bi dobro da se može u retinu pod ovaj, da nije ovako, da može se trava staviti. Pa može se 100% to napraviti, brat. Možda trava od nekih zelenih drva, ali ne znam. Može se napraviti bez zajebancije, kažem, koliko ja znam, pišite nam uglavnom dole u komentarima, znači, da li se može kupiti, znači, kao ta trava ili šta već, znači, brate, umjetnička ona, razumiješ, znači... Ružno ovako smeđe ovo. Ne, vezi, uglavnom, znači, mi ćemo postaviti, pa ako mogni, znači, bit će odlično, ako ne mogni, bože moj, šta da se radi, samo jako, samo hrabro. Tako je. Ajmo dalje. E, evo ga, znači, već dosta je se ovdje pori... Impe, majmune, jalu, jesi ti toki? Ja ti evo skroz u jednu stranu završem. Jesi, od vam, šta je ovo? Jesi ti ovo malo između redova, jel? Između redova ti me... A, ne može skroz, ne može skroz. Če ne može skroz? Ostane prostora gore. Stani. Pa šta da radim sad ovdje, ba lijep? Pa ljudi, moj... Ajde, uradit ćemo nešto. Nemoj malo nešto. A, ovdje ćemo kapiju staviti. Još čuo? Ma ja, hajde. Odbijot, kao ovdje će biti kao kapija, bože moj. Uglavnom, ovo ćemo između epizoda da uradimo, a sad... A sad, Impe, šta bi sad mogli da uradimo? Da li mogli otići malo po još onih crvenih drva i da odemo posle dok svane i da kupimo jedan kamion? Da, ljudi, dobro... A zašto će crvena drva? Crvena drva, mislio sam, brate, da malo, ovaj, razumiješ, ovdje napravim... Da mu bude jedan gor spratka od crvenih zidova.
to dobro izgledalo, bez zajebancije. A, ružno, haj neka, hajmo. Znači, tako da, idemo sad po na gore crvena drva i posle dok svani, znači aj ti voz. I dok svani, bratine, idemo da kupimo kamion. Dobro ste me čuli, idemo da kupimo kamion, znači bit će ludilo, bit će ludilo. Bit će. Evo nas, počelo je, znači ovaj najgori dio. Pazite šta bi bilo kad bi upali u lavu dole. Alo, nemoj zajebavati impe i onako, znači skida se health, voz to brže, majmune jedan. Napitaj ljudi. Oj, zaboravio da idu kuglove neke. Bježi majmune. Ovo da nas je sastavilo, znači, ne bi nas ni profesionalni doktori sastavili više. Bježi impe, vopo, pogin. Dobar sam ozar. Ne do ti bog da nas udari kugla, kaka. Aj, oj, dobar, vozi mali, pun gas, adi da. A ne, nama se gubi health. Nemoj srat, konju, ja vidim healtha, požuri majmune, pogin. Tako je sad. Olu. Stani sad. E, ajmo sad da uzmijem ova crvena drva. Oj, Firex-a čovječ. A, pa kažem, ja tebi imam, ja njeg odavno, sine, koji je najbolji. Ljudi, pišite mi dole također u komentarima koja je po vama sekera najbolja, pošto vi, vjerujem, znate bolje od nas, mislim od mene i Impeta. Ima još neki dobri, sigurno. E, Impe, gledaj sad ovu, bejki. Op. Ne treba nama, aj, nismo pickled sponjeli. Ne, joj, majmune, pa što mi ne reče ranije, ja kupio dvije. Kupio sam, ljudi, imam dvije prikolice, kod kuće ja došao. Što drvo jedno čitavo dole ne srušiš? Obacio sam ja jedno, ajde ostane, svakako ne možda, oj ti vozi. Ovo ne valja, ljudi, mi ako ostanimo živi, bit će dobro, op, i da, Imperator FX nas izvrnuo, bože moj, motaju se. Evo ga, aj, za malo! E, sad smo, znači, meni je glava već u patosu dole. Ajde, ispravi se, mali jebuti, sebi, family. Ajde, op, Impe. Ajde. Skači, op, udari čovječ, evo ovog, pusti ga da udari, ajde udari bratino, udri bolan, pa što on, ajde ti vrce, jaj, šta se, jaj, bože, ja vas to dole. Evo ga, brat nas vraća, znači kući, jebi ga ljudi, fail, ali smo nismo uspjeli, jeli, da uzmijemo, pardon, drva, ali šta da se radi, znači, šta se može, bože moj, jeli, bože moj, samo jako, samo hrabro, kao što vidite, Impe mora da čuva drva da ne bi ispalo koja, znači, iz gepeka, jel gepek, kako se ovo, jel gepek, prikolca majmune jedan, nije prikolca majmune jedan, nije ti ovo prikolca konju jedan, ovo je, pick-up. E, tu, nešto jest, uglavnom način Impe se vozi pozadi, Impe, kakav je osjećaj? Objasni publici, kakav je osjećaj biti pozadi tu, mislim, ono... Pozadi? Ja sam boga mi naprijed. Če si bila naprijed, jesi ti normalno? Evo me na haubi naprijed. Na haubi ti naprijed. Ja! Ljudi moji, znači... Šta je ovo vidi? Pa vidim konju, jedan vidi još koliko hoćeš ljudi da si nazad. Tako da, bože moj... Nisi naprijed, nazad, nemoj me nervirat. Imaš govno jedno. Govno jedno nazad, crtvit ćeš u klipu konju onaj jedan. Dobro, znam da jesam, ali kod sebe sam naprijed. Znam da jesam, ako... Ne, vezi, ajme dalje. Ljudi, morao sam znači da respawnujem vozilo i idemo sad preko granice, odustali smo i od crvenih drva i od svega. Znači idemo odmah da kupimo prikolcu, taman dok mi dođemo... Mislim, taman dok mi dođemo svanit će Impe, nije još slavno konju, ja vidiš da je mrak, jesi normalan. Tako da, bratine, znači samo jako, samo hrabro, po ne znam nijakoji put u ovom klipu, bože moj. Impe, hoćeš ti plati ili ja da plaćam? Ajde, ja ću. Nemoj ja ću, nemoj životat, ko će... Ek, evo, plati sam. Jaj, ljudi, aj, hvala, goodbye. Šta je? Pa, brat, se niz... Vid majmuna. Fiče, platio sam. Sama da pricnim ti. Ja, jesi majmun, ajde, plati sad čovjeku pa da idemo samo laganici. Ajde. Eto. E, evo ga, mu se spušta, to je tu. Ajde, op, sam da ja ne proletim dole. Oho, koč, sinek, da sam proletio dole, znači ne bilo dobro, ali nikako. Evo nas, Impe. Vidi. Pa jevem ti su našce u pisu. Aj, sad se otvori, bjer, sjed tu. U 10 tu je. Ajde, koliko je sad sati? Saše, a sad je 28. E, evo ga, otvorilo. Nije. Otvorilo se ovo. Vidio mu. Da, mene neko. Ajmo kupiti još jednu WC šolju. Ja, ajmo još jednu WC šolju, barem u ovom klipu. Uglavnom, YouTuber, računajte ko da sam kupio ovaj. Nemoj WC šolju, ne odvod neki kup, da svak dva govna idu iz šolje. E, govno jedno, hashtag Impe govno. Znači, slobodno, hashtag Impe govno. Evo, diš vaša, aha, mašina zoveš. A, koji će mi kuna. Ovo će li se otvorit više on? Čekaj, kup ću ja jednu mašinu. Oš neki prozor, oš prozor neki. Neću, hvala bratino. Znači, aj sjedaj vam, od vam Impe, sjedaj. Ani da tkupim prozorčić. Idemo, znači vi da li nije se ovo još otvorilo ljudi moji, pa je li moguć? Čekaj, a šta ako ja odim malo vam, ono da ne gledam fazon?
pa se okrinim. Da li će sad otvorit vid majke, neće još. Kao što vidite, Impe je kupio prozor još jedan, a i ovo je se otvorilo. Tako da, bratine, Šone kupuje kamion, odvamo, op, mala, je li ovo mala, jes mala je ovo. Tako da, o, 19.000 Impe, ma kupujemo. Treba će, mislim. Ko ne para? Oj, ne, be, quit, to, hvala. Impe, ajde, šta radiš? Šta je? Pa evo da... Budali ušao u radnju sa... O budali, majko moja mila, ništa, stani, ajde vozi kući sad. Evo nas, stigli smo, znači, laganica i sada, znači, vidimo na šta liči ovaj kamion. Da vidimo, gdje ćemo ga. Kako se ono, svečano otvaranje ovog... Impe, bježi. Ko je ovo? Ko je ovaj s kamionom što je ovdje? Meni došao ovdje čovjek smeta, stani. Evo, ovdje ću ja spunovat. Stan, op. Ooo, i ovaj govnas. Po meni sve nešto govnas to ime. Neka majmune. Evo da promijenim boju, konju jedan. Eto ja sam promijenjen. Eto, promijenjena boja, lagana pričica, brat moj. Eto crvena, eto je to. Tako da, bratne, to je to sve što se tiče ovog klipa. Kao što vidite, kupili smo u ovoj epizodi kamion. Počeli smo da primimo ogradu, proširili smo se dosta i to je to. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal. Jesam to već Impe rekao? Jesam, neka reći još. Ne, veze, znači rekao sam još jednom. To je bilo to i veliki pozdrav od Šoneta.